Veliki pozdrav svima. Evo nas u drugoj, u drugoj epizodi novog podcasta Jednostavno roditelj. Moje ime je Milana Roganović i neću vam reći ko je današnji gost, gošća, dobro, vidjet ćemo. Na samom početku moram da izrazim veliku zahvalnost za, pa mogu da kažem, neočekivani broj praćenja kako na Instagramu, tako i na YouTube kanalu. Ali bez obzira na sve, prošlo je samo dve nedelje, tek smo na početku. Zato moram da vas pozovem da nas i dalje pratite, kako na Instagramu, tako i na YouTubeu, da nas gledate, komentarišete, pišete. I ono što isto moram da naglasim, da nam je neočekivano velik broj i komentara i poruka stigao. I to nam stvarno jeste onaj najveći vetar u leđe da u stvari radimo ono što treba. Ono što je za nas jako lepo i neću da kažem iznenađenje, ali jedna velika podrška na samom početku i svaka čast, mi od danas imamo podršku čak tri brenda. Znači, sa nama danas su Kiko i Pik, koji su, eto, izrazili jednu vrstu prepoznavanja potencijala na samom početku i hvala im. Takođe, sa nama od današnje epizode je i brend Mama & Baby i ja moram da kažem da ovakve stvari jesu stvarno onaj pravi vetar u leđa i jesu na neki znak na početku da u stvari radimo nešto dobro. Jer cilj svega ovoga, svih ovih podcasta, odnosno svih tema i ličnih priča roditelja koje želimo da ugostimo, jeste da vam približimo, odnosno da zajedno prođemo to suočavanje sa kojim emocijama se u stvari jedan novi roditelj suočava i da zajedno nekako prođemo kroz to, kroz različite priče. Mislim da to svakom novom roditelju znači i zato mislim da, eto, imali smo i sreće, imamo i dobru temu i imamo neko prepoznavanje na samom početku. Moja današnja gošća, ovo stvarno neće biti kratka najava. Ona ima samo 29 godina. A iza sebe ima jednu blistavu karijeru koja sija kao jače od bilo koje medalje na svetu. Karijere prepune velikih i snažnih uspona, karijere koja je imala jedan veliki pad iz koga se ona izdigla onako kako ona ume i kako radi uvek u životu kao Feniks. Moja današnja gošća je 2013. godine imala tu nesreću kada joj se desilo da joj je amputirana leva potkolenica. Nakon toga ona, neko ne bi godinama se vratio na košarkaški teren, a ona se za veoma kratak period vratila na teren, vratila se na parket Crvene zvezde. Posle toga je zaista postigla onoliko stvari koliko jednoj tako mladoj osobi, pa ne znam kako može da stane u onako spisak karijere. Njen primarni stav u životu je carpe diem, ili kako ona sama kaže u njenoj biografskoj knjizi Koraci, iskoristi dan. Ja ću ovo citirati. Uvek postoji neka pozitivna strana u životu na čemu možete da budete zahvalni čak i ako vam se to čini nemoguće. A i njen dolazak na svet, kako je ona opisala u istoj toj biografskoj knjizi, jeste kao dobro uigrana košarkaška akcija. I kako je rekla, izašla sam iz stomaka jedne košarkašice i uletela pravo u ruke druge. Ja se sada ježim, ali meni se čini da je ceo njen život kao više neka velika količina dobro uigranih košarkaških akcija. Ok, znamo sada da svi da je u pitanju košarkašica, neki već znaju o kome je reč, ali ja ću nastaviti i dalje da pričam zato što mislim da neke stvari iz njene karijere moramo da pomenemo i da neki ljudi možda i ne znaju to, da ona osim što je košarkašica i osim što iza sebe ima jednu sjajnu karijeru, ima taj pad iz koga se izdigla, ona je završila dva fakulteta, ona je završila master,
Dobitnica je specijalnog priznanja Olimpijskog komiteta Srbije i Međunarodnog olimpijskog komiteta. Od 2017. godine je i sama član Komisije Međunarodnog olimpijskog komiteta žene i, odnosno Komisije Olimpijskog komiteta žene i sport. Svoju priču, svoju životnu priču opisala je u knjizi Koraci, a na istu temu je snimljen i dokumentarni film Skok. Opet ponavljam, ona ima samo 29 godina. U FIBA ima funkciju ambasadora mladih i tehnički je delegat. A evo i u Košarkaškom savezu Srbije radi u marketingu i trenutno je na porodiljskom. Tako da sve ovo znači da je ona danas majka jedne divne Sofije koja uskoro za nekih nepunih mjesec dana puni svoju prvu godinu. I kako je to izgledalo, ta priprema za dolazak njene devojčice, sa kojim emocijama se ona suočavala, jedna divna, snažna majka, pričat će nam danas i danas je sa nama i velika mi je čast i zadovoljstvo, Nataša Kovačević-Stojaković. Nataša, dobro nam došla. Jao, prvo bolje vas našla. Hvala na ovoj ovako lepoj najavi, zaista. Ali moram da kažem da od svega toga najlepše zvuči majka jedne Sofije. Mislim da je to nešto najlepše na svetu, tako da hvala. Bravo, pa to i jeste suština. Nema lepše titule. Da. Hoćemo da krenemo otprilike, ajde pre, da krenemo šta se dešavalo pre Sofije. Sad, ajmo. Da li bi ti mogla nama da opišeš jedan klasičan dan ili možda neku dogotovštinu vezano za taj period? Možda si tada mislila da nemaš vremena, recimo, kao što svaka od nas misli. Ili da opišeš možda tvoj klasičan vikend u tom nekom periodu, ali ne moram da kažem u periodu mnogo pre dolaska Sofije, nego u tom periodu nekih recimo pola godine, godinu dana kada si bila svesna da ćeš možda uskoro imati dete, ali nisi prosto osvestila, nisi ni znala da si trudna, pa eto, kako je izgledao tvoj neki klasičan dan? Joj, to zvuči tako daleko. I sjećam se mislim, ja sam stvarno neko koji je hiperaktivan, to nažalost stvarno uvek moram da kažem, tako da, pored toga što jel te imam stalno zaposlenje, uvek sam negde jurcala, uvek sam radila nekih 100 stvari pored svog stalnog posla. Naravno, tad su vikendi bili prelepi, ovaj koje sam provodila sa suprugom, gde smo onako i putovali, nekako provodili vreme, jel te, samo nas dvoje. Ali i sjećam se momenta kad u tom periodu kada sam mislila da ne spavam dovoljno. Sad bi to i prošloj Nataši imala svašta nešto da kažem. Ali iskreno, koliko god je tada bilo sve mnogo jednostavnije, sad je mnogo lepše. Jeste da je mnogo teže za organizovati i da uvek ima neke komplikacija, ali dinamičnije i lepše. To stvarno mogu da tvrdim. E, ajde sad u satima, onako da budemo realni, kad si rekla da si tada bila neispavana. I sad, koliko si ti otprilike, šta si ti smatrala da je jedna osoba neispavana, koliko to sati ona treba da... Pa to sad sve zavisi. Stvarno, ja se sjećam ranije, onako, izađemo, jel te, u izlazak sa društvom, sa drugarima, vratimo se, ja odam na posao, vratim se s posla, tu malo dremnem i nastavim dalje i ja sam sad kao umorna, jel te, ja sam neispavana. Međutim, kad dođe beba, to je potpuno drugačija vrsta umora. I to je to neko, da kažem, konstantno nespavanje kada se onako naslažu dani i meseci, to stvarno dolazi do ozbiljne iscrpljenosti. I nekad nam i tih, ne znam, sat, dva popodne, ne može da nam nadokradi taj noćni san koji, mislim, svaka majka to zna, ali ga izgubi u tim nekim prvim mesecima. A da, stvarno jeste tako, jer u početku em si spavao posle izlaska, ajde, 5-6 sati, ali imaš i to posle kao u toku dana, to je sada. Ma i nekako, u tom periodu ti spavaš kad ti se spava. A sad kad dođe beba, ti spavaš kad možeš da spavaš. Mislim, to je stvarno i za neke osnovne ljudske potrebe. Mislim, ne jedem kad sam gladna, nego kad mogu. A ne vidi nam se mnogo. Da, da, da. O tome nećemo. Ja, to je od stresa, kažu, znaš. Jest. Da, kao, i pričat ćemo o tome. Uhvatit ćemo se za tu slavku spasa. Ja, reci mi, da li si imala
Da li si imala trenutke u tom periodu života kada još nisi imala dete i kada si jurila i žurila i mislila da si u velikim obavezama i u poslu? Si imala ti momente da posmatraš možda neke majke i da misliš kakav si ti osjećaj imala sad za roditeljstvo? Ti si, si imala osjećaj da su one umorne ili si imala osjećaj to o čemu ti sada pričaš? Da li si imala osjećaj da one su žene koje nemaju vreme ili si mislila da one eto tako sad šetaju sa detetom pa će... Dok žena ne dobije dete, ne može da zna šta je majčinstvo. Nedugo pre Sofije, ajde da kažem, jedna od mojih dobrih drugarica sada već ima dvoje dece i ona je prva u grupi koja je dobila bebu. I sada mi onako idemo standardno, ne znam, u 8 idemo na večeru i sad ona odjedanput ne može. I mi smo svi onako razmišljali, pa dobro, valjda može jedno veče da ostavi mužu dete pa da dođe kod... Znači, dok žena ne postane majka, apsolutno mislim da ne može da zna šta majčinstvo zapravo znači i da ne može i da je iscrpljena da bi se ona sad sređivala, pogotovo to beba kad ima tu 2, 3, 4 meseca. Ja se sjećam, mislim, treba da se nađem sa drugaricama i ja bih volela, ali zaista nemam snage da se spremam, da perem kosu, da se šminkam i tako dalje. Tako da moram da kažem da ne, nisam razmišljala prosto o tome. Mm-hmm. Vi ste jednostavno razmišljala sam, ok, ona sad ima jednu bebu, to je fantastično, ali možda se izorganizuje, zašto ne bi mogla? Kao i da nema kao bebu. Kao i za neki drugi kao posao, ajde tako da kažem. Ok, ima sad to, ali sigurno može da izdvoji neko vreme oko toga da provede sa svojim drugaricama. Ne, to je takva greška. Tako da, stvarno ponovit ću još jedan put, ali tek žena kad dobije bebu, shvata koja je to odgovornost i šta to sve sa sobom nosi. Mhm. A nismo o tome razmišljali. U suštini jesmo, ali nismo bili dovoljno svesni. Tako da. Je, nismo. Ja sad ne bih da, nije ovo, nećemo da plašimo buduće majke, znači ovo je samo jedan period, ovo ne traje, ovo je taj period suočavanja, znači suočavanja sa sopstvenim emocijama, na neki način i sazrevanja. Jer možda mi u tom periodu kada smo... Ok, bili zreli ljudi, zaposleni, izlazili, možda nismo ni bili dovoljno zreli da kažemo sebi, sad pa ti baš imaš mnogo vremena na raspolaganju, ti si i dalje neko onako još uvek dete, jel' tako? Da, da. Tako, ali mislim, u sve te poteškoće, opet ja ću reći, majčinstvo je najlepša, da vam neko kaže da ste majka, otac, to je najlepša titula na svetu. Tako da jeste, naravno, teško je, ali to nosi mnogo, mnogo ljubavi sa sobom. I ne menja se ni za šta. Da. Tako je. Ne. Ja sada me pitate kao da li bi se vratila u taj život ranije koji je bio tako, jel te, lagan, jednostavan i... Da. Ma nikad. Nikad. Mm-hmm. Zaista. To je. To je ono što je najbitnije u svemu. Sada, kako su se ti kad si ostala trudna, kada si shvatila da ćete uskoro dobiti bebu, kako su se menjale polako tvoje obaveze? Ili je postojao neki možda određen period kada si ti postajala svesnija, ali znači pre samog dolaska bebe? Pa mislim, mi smo stvarno bebu planirali. Sofija je onako, kako kažem, planirano dete. Tu uvijek se malo šalim sa mojim bratom, jer ja sam planirana beba, on nije, pa nekako uvijek to znam da mu prebacim. Šalim na stranu. Pa postepeno su se menjale. Ja sad nosim i protezu, jel te, na levoj potkolenici, tako da uz dobijanje viška kilograma i ja sam bivala sporija, nisam mogla ni toliko da pešačim, ni naravno ni toliko brzo da hodam. Tako da sam onako postepeno smanjivala te obaveze i nekako se trudila da prosto shvatim da posao mora malo da stane. Mm-hmm. Jel moram u tom trenutku moram da se posvetim nečem drugom, nečem što je mnogo važnije od posla, mnogo važnije od bilo koje druge stvari na svijetu. Tako da sam postepeno išla u to da smanjujem obaveze, a polako da pripremamo stvari za bebu i za taj njen dolazak na svijet. Mm-hmm. Znači, nije to bila klasična ipak trudnoća, ti jeste bila u suštini, nisi imala, hvala Bogu, nikakvih problematičnih ni meseci ni dana. Ali
trebala si da brineš o, znači, malo o kilogramima. Jeste, trudnoća je bila sasvim uredna, ali kažem, prosto kako ja dobijam na kilaži, sama sam teža, više opterećujem protezu, više opterećujem taj deo noge i onda sam prosto morala da povedem računa o tome. I ajde da kažem da tu negde ono mjesec dana pred porođaja i više nisam ni psa šetala, tu sam samo po kući, tu je suprug preuzeo tu obavezu, da sam ja onako malo uživala i strpljivo čekala porođaj, mada ne mogu da kažem ni uživala, jer toliko sam loše spavala u tom devetom mjesecu, opet mislim da majke to znaju, ali nekako onako sve se stišalo i polako smo počinjali da se pripremamo za taj čuveni dolazak na svet. Da. A reci mi, tih nekih 9 meseci putovala si, funkcionisala si najnormalnije, je li tako? Jesam, da. I sad, i sama si počela pričaš o tom posljednjem mjesecu, u stvari on taj koji je preloman. Koje su tebe osjećanja okupirala tih nekih, obično kad uđemo u 9. mjesec krenu ta neka osjećanja pojačana. Šta je tebe okupiralo tada? Šta ste najviše... plašilo ili šta ti je činilo najviše, najsrećnijom? Znači, koje su to osjećanje? Ja moram da kažem da sam se ja najviše koncentrisala na porođaje. Ja ne znam, ja mislim da i opet većina majki je to radila, gdje se ja fokusiram samo na porođaj. Znači, da to prođe kako treba, ono čuveno, žena se porađa glavom, znači samo da to izdržim, pa kako će to da izgleda, pa mislim, sve te neke sitnice, ali nijednog momenta nisam razmišljala šta će biti dan posle toga. E, ajde, baci mi. Šta će biti kako? Znači, to je moja rečenica. Svi su ti pričali, ali svi su u tvojoj okolini pokušavali su nešto da ti kažu. I ti kao, okej, ali čekaj sad. Da, ja moram da se fokusiram na ovo. Ne, porodim se, pa onda. I u stvari ništa nismo ni čuli od prilike. Apsolutno, znači i onda je došao taj dan posle porođaja gde ja vidim svoju bebu i ja sad ono, prvo mislim hormoni, ja sam prvih mjesec dana samo plakala. Ja sedim u sobi, sad beba spava, ja je gledam, plačem i suprug koji dolazi, šta se desilo? Mnogo mi je slatka. Tako da, i onda su donose vam bebu i ja sad gledam, ne znam kako da je podignem, pa meni se čini kako je uzmem, tako ću je, raspašće se. Tako da, fokusirala sam se isključivo na porođaj koji je, hvala Bogu, stvarno prošao super, ali ja nisam jednog trenutka pomislila šta će biti dan posle toga kada Sofija dođe. Znači, u suštini tih posljednjih mjesec dana tebi je okupacija bila da porođaj prođe okej. Pa da, pogotovo mislim i moja majka je imala jedno nezgodno iskustvo sa mojim bratom, on je bio jako krupan i jako težak, pa i opet vođena time, ja sam nekako, ne mogu da kažem da sam bila uplašena, ali sve sam se nekako koncentrisala da prosto držim pažnju na ono što mi doktorka govori, da guram kad treba, da prosto to i jeste neki vid koncentracije, da pokušate da sve te bolove stavite na neku drugu stranu, a da slušate informacije koje dobijate, jer iskreno mislim da je to najbitnije. Prosto da samo slušate lekara šta vam govori bez neke vriske, bez neke histerije, pošto stvarno, mislim, ja sam se porodila prirodnim putem, tako da, bolovi postoje, nije smak sveta, ali je samo bitno ostati, ajde da kažem, smiren i imati poverenje u lekare da oni dobro rade svoj posao. I eto, ja sam se porodila, da kažem, u KBC Dragiša Mišović i ovom prilikom stvarno od srca pozdravljam moju doktorku Antić koja je eto, donala Sofiju na svijet i ja sam je beskrajno zahvalna na tome. Divno. Pa jeste, u suštini taj neki, taj u stvari jedan dan taj je... da tako kažem, unosi strah, taj neki nerealan strah koji imamo, a već sutradan i već taj dan kad se završi porođaj, pa vama je već par sati nakon porođaja znatno bolje, da kažem. Jeste, i mislim da se ljudi prosto, mislim, ja vidim po sebi, plašiš se ono što ne poznaješ. Ja sad idem u bolnicu, ali ja ne znam šta mene tamo očekuje i ne znam kako će to sve da izgleda. Tako da je više to, po mom mišljenju, strah od nepoznatog. Mislim, kažem, da, to jesu bolovi, ali to sve prođe i sve to na kraju sa sobom nosi nešto prelepo, tako da, mislim, majke su super heroji, nema onoga što jedna majka ne može da izdrži.
Jeste. I pričajući za porođaj i sav onaj period, pogotovo ono u početku, prva ta tri meseca nakon toga, stvarno to šta majka može da podnese, a da funkcioniše, to je stvarno za svako divljenje. Jeste. E sad, ajde da ne budemo mnogo ozbiljni. Dobro, može. Sad hoću. Da li si imala tokom trudnoće ljude koji su ti skretali pažnju na to kog je pola tvoje dete ili da ne znam, na osnovu toga kako ti izgledaš da će biti devojčica ili dečak? Ili su imali neke možda drugačije metode da to saznaju? I, znači, da li si imala te trenutke da su ti ljudi, a ne samo ljudi koje ti poznaješ, znači ne govorimo o tome, nego onako generalno, ljudi koji ti na ulicu priđu, mislim, da bi nešto prokomentarisali ili recimo potapšali. Da. To je naravno, to je tako sedmi, osmi. Mogu da pipne, hoće sad da udari. Ali meni je to sve bilo zanimljivo. Mislim, mi smo isto, radili smo prenatalni test za, mislim, otkrivanje zdravlja, naravno, pre svega bebe, pa onda i pola. I saznali smo da nosim devojčicu. Međutim, mene moja majka gleda mi u stomak, ma ti nosiš dečaka, ma oni su pogrešili, tebi je stomak, kako reče, misli, nisko, ti nosiš dečaka 100%, ne znam, onda lice ti je čisto, znači dečak. Tako da, da, bilo je toga, mislim, meni je to, nije me nerviralo, stvarno, bilo mi je simpatično. I to kad ljudi hoće da pipnu stomak, mislim, i to mi je bilo slatko. Ne mogu da kažem da me bilo šta od toga nerviralo. Ja sam bila onako u razmišljenju, ja čekam bebu, ja sam sam da sjednom nebu. Da, sad možete šta hoćete. Da, sve je okej. Jeste. Tako da ne mogu da kažem stvarno da mi je nešto, ajde kažem, išlo na živce ili tako. Ali bilo je tih komentara, pogotovo od starijih, jel te? Da. E pa dobro, ovo ću postaviti baš to pitanje, možda svakom gostu koji ovdje sedne. Pa da vidimo statistički kako ti izgleda. Jer evo, prethodno gošta kaže da je kod nje pol pogođen. Jel? Da, tako da, ne znam, ti sad tvrdiš da nije, pa vidjet ćemo. Pa mislim, mi smo, nevezano sa tim, mi smo stvarno imali neku opkladu, suprug i ja. Ja sam bila 100% ubeđena da nosim dečaka. Mislim, to je i pre nego što je ono stomak postao dovoljno velik da bi mogli sad nešto da tvrdimo, jel te? Ali imali smo tu opkladu i kao ja dajem ime ako je muško, on je... Ma to je devojčica 100%, kaže on meni, ako ti ćeš da znaš šta ja nosim. Ja sam majka. Mislim, ja nosim to dete, ja znam koji je pol. I tako je on birao, mislim, ime o Sofiji i ja se sjećam tog otkrivanja kad smo taj dan, kad smo sa kumovima, mislim da smo bili, otkrili pol deteta. Mislim, nije da ja ne volim što je devojčica, nego ja ne volim što sam izgubila opkladu. Onako, buši se onaj balon, izlaze roze baloni, ja samo što ne uradim onako, znate. Kao, a to ti se probudio takmičarski? Takmičarski, apsolutno. Mislim, meni je samo to bilo što sam ja tvrdila i ja kao majka sam pogrešila, a ne... tata je pogodio. Tako da, da, to je stvarno isto dan koji ću pamtiti. Da sam stvarno, aman, dete, nismo se ovako dogovorili. Da, bukvalno to. A sad je ne bi mijenjala ni za jednog drugog dečaka, stvarno. Sad je, to je to. Trebala je da bude devojčica, apsolutno. Kao mala, ti si maštala da imaš psa. Sa druge strane, tvoja majka baš nije nešto maštala o psu i to isto navodiš u svojoj knjizi, veoma slatko, kako je prosto nalazila opravdanje da nema potrebe jedan pas da... Pas nije za stan, pas je velika obaveza. To je tako nešto zvučalo. Da, kao odzvanje i dalje. Da, i dalje je čujem te rečenice. E sada, ti si majka, imaš svoju porodicu i imaš ćerku i imaš psa. Da. Pa da te čujemo. Da li Joj. Pas može u stanu sa porodicom ili ne? Apsolutno može. I da je velika obaveza, apsolutno jeste. I pogotovo kad imate malu bebu sad, evo, koja puzi, higijena mora da bude na nivou i dešava mi se da nekad usisavam i po dva puta dnevno. Znači, to jeste velika obaveza, ali ogromna ljubav. Moja beba je inače veliki mrgud, ali Arija kad prođe, naš pas, i kad samo zamaše repom, ona dobija takav osmeh da ja nisam videla da se moje dete osmehnulo bilo kom drugom na taj način. Tako da, i mi smo Ariju uzeli, moram da kažem, kao test bebu, kao test dete, sećam se, da vidimo kako ćemo to, jel te, partnerski to uskladiti, tu brigu o psu. Tako da onda kad je dostigla tih nekih godina i po dana, kad smo rekli, ovo je okej, ajmo dalje. Tako smo se odlučili i za Sofiju, ali stvarno, jedna velika, velika ljubav. I nekako njih dve
osjećaju jedna drugu. Ja znam, mislim, Sofija nju uzme pa je zajaše i sad svaka majka bi pomislila, mislim, svaka osoba bi pomislila, joj, pa ona će sad da se ustane, da se ritne i beba ode. Ma nema šanse, Arija je ko ukočena. Tako da, stvarno, osjećaju jedna drugu i to je nešto prelepo za vidjeti. I sad kako još Sofija raste, sve više i više imate neke interakcije sa njom, naučila je da je baca lopticu, mislim, to je presmešno. Arija inače nikad ne da loptu. Nema šanse da joj se lopta izvuče iz usta. Sofija samo priđe, lopta je već puštana. Da. Nema šta. Znači, niko je tome... su tim u suštini. Jeste, da. I niko je tome nije učio. To je neverovatno. Tako da, zaista prelepo iskustvo, moram da kažem. Jeste obaveza da higijena mora da bude na nivou i onda sve to naravno predstavlja malo poteškoća, jel te, oduzima vremena, ali velika ljubav i ja se ni jednog trenutka nisam pokajala što sam ukombinovala te dve stvari. Pa da, sad kad si rekla jeste velika obaveza u suštini, kako uskladite, mislim, kad šetate psa, u isto vrijeme kada i bebu, pa, Sofiju? Mislim, to je sad vojnička rutina, znači vojnički plan. Suprug šeta Ariju pre posla, prošeta psa, pa ga vrati, pa se doručkuje. Ja naravno da se posle budim sa bebom, tu sam sa njom. Popodne, sad dok je bilo leto, nam je bilo prelepo zato što smo izlazile sve tri. Bravo. Tako da ja bebu u kolice ili kengura, pas je odmah tu pored i to tako kao cirkus po kraju idemo. I uveče je opet moja, kad Vuk preuzme kupanje, uspavljivanje i tako dalje, onda ja šetam psa i tako smo se nekako... Mislim, opet kažem, dobrom organizacijom sve stvarno može. Mislim, šta da kažu ljudi sa troje, četvoro dece, kako uspevaju. Pa sad mi ne možemo sa debelim psom. Pa ima ljudi sa troje, četvoro dece i dva psa i... pa i funkcionišu, sve može. Mm-hmm. Samo mora timski. Mm-hmm. Ne može sve jedna osoba, to nema šanse. Ok, hoćeš u stvari da kažeš da pas u suštini mnogo znači jednoj porodici. Sad, da li je manja ili veća, ali znači. Znači pre svega tom detetu, koliko mi se čini. Pa ja stvarno mislim da. I kažem, oni imaju neku tu posebnu i energiju i emociju. I, mislim, za pse i kažu da oni skupljaju negativnu energiju. Ali ja da vam kažem, ja Ariju toliko volim, ona je najbolji ukućanin. Ona se živa ne čuje još. Tako kao nekad kad nas gleda, ja i Vuk kažemo... Bože, šta li ona misli što smo doveli ovu bebu kući? Kao, kako smo bili savršena porodica dok nije došlo ovo malo nešto što plače u toku noći. Mislim, šalu na stranu, ali mislim da je dobra ideja, da. Mislim da nekako i pogotovo za kasnije, već je pas dete naučiti i odgovornost, i empatiji, i o tome kako da brine o nekom drugom biću. Tako da mislim da sve to ide uz, mislim, bilo ko kućnog ljubimca, naravno ja sad imam psa pa pričam o tome, ali mislim da uz psa da će prolaziti te neke važne životne lekcije, da će naučiti neke stvari mnogo brže recimo nego što bi učila kada nje ne bi bilo. Uh-huh. I koja je tvoja poruka tvojoj majci? Mislim, sad nema logike da šaljem bilo koje poruke, jer recimo mi kad odemo na plac kod mojih roditelja, Arija spava sa mojom majkom. Tako da spava njoj pod nogama i moja mama ide non stop za njom i mislim da je Arija gladna i ja mislim da mi njoj treba da damo nešto da jede. Tako da ona sad toliko je nju zavoljela i toliko brine o njoj. I još kad je došla beba, pa moja majka je bila, znači samo je govorila kako će beba i pas. Ne ide beba i pas, još beba i pas u stanu, ne. Sada se igra sa njih dve uporedo. Mm-hmm. Tako da, još pogotovo što sad Sofija je stvarno u periodu kada obožava da jede, ja to nisam stvarno videla, tako da naravno i Arija. Tako da kad neko uzme recimo u dnevnoj sobi da jede nešto, imate Ariju s jedne strane i Sofiju koja je od nekle dopuzala ili videla tanjir, koja sedi i ovako gleda. Isto kao i Arija, svi čekaju da dobiju nešto. Znači, okej, vi imate one duple oči sada. Da, ali stvarno, mislim, to ima presmešnih scena, ali meni lično je stvarno prelepo.
Pa jeste. I promijenili smo majčino mišljenje, a to je generalno najvažnije. Da. Da, da. Znači uspjela si u tome. Da, da, to se jako retko dešava. E, ali mislim da nemaš vremena da stigneš da kažeš jel vidiš sad? ne, sad kad bude gledala ovo ima 100% da kaže ne, ja nisam promijenila mišljenje, ali šta da radim? Ti si me stavila u tu situaciju i ja sad nemam. I tad čujem je, opet je čujem, to je nevjerovatno. Znači opet odzvanja onaj glas detinjstva. Ja, malo pre kad si pričala o tome kako se pas osjeća, odnosno to je otprilike kao Mazi i Lunji, pa Maza kad je bila ušuškana, pa da, onda da. Kad je došla beba i meni je to ostalo isto otprilike negdje iz detinjstva, aha, kao sad beba kad dođe, promjena kreće. Ali na kraju crtaće oni svi žive zajedno, srećni, jest. Tako da, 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 i to je neka poruka. I dođe i Lunja. Jeste teško jer kažem, jest. Stvarno dodatna je obaveza, aha. Na već dovoljno obaveza koje dobijate sa malom bebom, jest. Ali je na kraju dana jedna velika ljubav. Kada dođe beba, mi odjednom, to smo rekli, suočimo se sa činjenicom da nemamo vremena. Ali u isto vrijeme, mi kada hranimo tu bebu, kada se mazimo sa tom bebom, imamo to neko vrijeme. I u isto vrijeme se suočavamo sa činjenicom da u stvari imamo mnogo vremena za razmišljanje. I što nekih... kada su u pitanju neke dnevne stvari o tome, možemo da razmišljamo, ali se često dešava da razmišljamo o nekim dubljim stvarima, o svojim odnosima sa porodicom, sa partnerom, odnosno mužem, sa ocem deteta, sa mamom i tatom, sa braćama, sestrama i tako dalje. I tu otprilike kreće preispitivanje u tim nekim početnim mjesecima. Kako je to kod tebe izgledalo? Ja, kod mene je to bilo, stigla je Sofija i prošli su sad tih nekoliko mjeseci, gdje sam ja na neki način još na višem nivou cijenjela svoje roditelje. To je nešto nevjerovatno i samo zato što su to prošli i sa mnom i sa bratom, ali opet postoji ta neka, kad ne kažu, majčinska briga. Mm-hmm. Znači, beba se prekladi i kašlje. Mm-hmm. I vi gledate u nju cijelu noć i razmišljate, Bože, samo da ovaj kašalj pređe na mene, da ja budem bolesna, a da ona bude dobro. I onda shvatite da ja imam 29 godina i da moji roditelji se isto tako osjećaju već 29 godina i još plus brat koji je stariji 8 godina. I to je neka briga koja je zaista, mislim, ne mogu da kažem neizdrživa, ali jako je teško jer bi vi sve uradili da pomognete vašem detetu da njemu prosto da ne kašlje u toku noći, a ne možete ništa više da uradite od toga što radite. Mm-hmm. Tako da na neki način sam, kažem, mislim, još više zavolala svoje roditelje i nekako ih cijenim na nekom skroz drugačijem nivou nego ranije. A što se supruga tiče, zaista kada beba dođe, naučite pravi smisao reči partnerstvo. Da je partner neko ko... da prosto delite te neke svakodnevne poslove, ne samo fizički, nego da delite i neke svoje brige i sve ono što vas tišti u duši i da neki način zajednički nosite sve ono teško što dolazi sa jednom bebom. I ja zaista vrlo sam zahvalna što imam takvog supruga, ali zaista mi smo sve nekako zajedno radili i mnogo je lakše dvoje. Zvuči smiješno, ali beba, evo, pre neki dan je bila subota na nedjelju, pa je bila budna od 1 do 5. I mi smo bili budni zajedno, pili kafu dok se ona igrala što da radimo. I opet je mnogo lakše od dvoje. Za tako neku banalnu stvar, a ne za ove neke stvarno teške stvari. Čekaj, bila je subota na nedjelju, pa vi ste to imali izlazak, jel' tako? Da, da, bukvalno. Znači... u glavi samo smo džuskali. Sjajno. Uz neke štrumpove, jel' tako nešto. Da. Ali stvarno su zanimljivi crtači. Ja sam uvatila sebe jedno jutro gdje su bile patrolne šapi. Sad, Sofija nešto ne gleda TV, može da pogleda 2-3 minuta i odvuče pažnju. I sad, suprug je ustajao posle mene, ja sad ovako držim kafu.
u TV, gledam Pazarne šape, ekstra mi zanimljivo. U nulozi gleda, beba se tamo igra, ja gledam crtače. Šta je ovo, ja ne znam. To je to. Da, da. Pa da, to je u stvari period, dobro, ajde da te pitam sad i to kada si krenula. Kada si posljednji put odgledala neki film onako da si ga ti sama izabrala, u stvari jesi imala, imaš te momente? Pa mi smo nekako se dogovorili da pošto beba ide na kupanje u 8, uh-huh. ako je sve u redu, zaspi do 9, ja već od 9 se vratim s Arijom iz šetnje i onda mi to vreme od 9 zovemo naše vreme. Super. Tako da u tom periodu, mislim, to je sad ona večita borba, da li leći da spavaš sa detetom, da se odmoriš, ili iskoristiti to malo vremena za sebe, eto, prosto odgledati neki film, pročitati neku knjigu, odigrati neku igricu ili bilo šta drugo. Ali to vrijeme od 9 je stvarno dragoceno, jako brzo prođe, ali je dragoceno. Tako da tada u tom periodu počnemo da gledamo neke serije, pa gledamo serije zajedno, onako uz neku večeru ili tako nešto, i posle toga idemo da spavamo. Mada, s obzirom da je u posljednjih nedelji po dana stvarno beba spava katastrofa. Ja ne znam da li su zubi čuveni skok u razvoju ili šta se dešava, ali evo, verujte da dve noći za redom mi smo do 10 već bili... Mi zaspali. Kao, to je to. Bilo je negdje na Instagramu, sam vidjela šta kao ovi ljudi misle, ova deca misle posle 30. godine da mi idemo u krevet u 10, kao da smo toliko matori. Ma mi već u 9 spavamo uveliko, u tom nekom da, smislu. Da, da, nisam baš dobro ispričala, ali to je ta neka poenta. Tako da već jednu drugu noć mi smo već tako do 10 smo zaspali, u 9 smo u krevetu, ma nema. A dobro, to su one čuvene rečenice što si rekla, skok u razvoju, rastu zubi i faza. Da, da, da. Da, kao, proći će, okej. Okay. Samo treba izdržati. Kad? To što ti kažem kad se ugrati. E pa ne, ajde, okej, okay, možemo. Prođe. Taj period početni, pogotovo kad je beba u pitanju i beba koja nije još napunila godinu dana, mislim, taj period, taj moment spavanja se ustali. Da, da, imala je ona te skokove i ranije, desi se tako na nedjelju dve, pa se onda smiri, pa magično spava cijelu noć, niko ne zna kako, ali samo, mislim, strpljenje. Strpljenje, mm-hmm. i kako je beba starija, stvarno ide sve lakše. Ja se sjećam u prvih tu 3-4 mjeseca gdje su se njoj, ona je dobila zube sa 4,5 mjeseca, njoj su se spojili grčevi zubi, ja vam se kunem, ja taj vrisak i dan danas čujem. Znači, ona je toliko plakala, mi smo na sve načine, ono, naravno, sve žive kapi, masaže, kremice, oni termofori, sve smo živo koristili, mislim, dete tu prosto boli je. I sad, molim te, pogledaj sebe u odnosu na taj period, pa tebi je sad milina. I sad je meni problem da ja od 1 do 5 se igram sa njom. Pa nema šanse. Tako da ide stvarno, kako dete veće, tako sve ide nekako lakše i uđe se u tu neku rutinu. I onda ja, recimo, sad sam u situaciji gdje u porodilištu nisam smjela da podignem svoju bebu jer nisam znala kako da je uhvatim, do toga da po načinu plača ja prepoznajem šta njoj treba. Mm-hmm. Tako da to je sve, mislim, nešto što mora da se stekne iskustvom. Mm-hmm. Mi smo išli u početku i na one školice roditeljstva i svašta nešto. Lepo je čuti, ali ništa ne može da vas pripremi za taj dolazak i za taj neki početni period. Prvo što su sve neke stvari individualne, i što se prosto to znanje se stiče iskustvom. Jeste. Ali se uči i uči se brzo. Mm-hmm. Nije, ja se sjećam da sam, opet kažem, kad sam prestala da razmišljam o porođaju, kad je došao taj period da treba da brinemo o bebi, da sam stvarno bila uplašena jer nisam znala kako ću, šta sad treba da radim, pa kad plače ovako, šta je sad treba, ali prosto uđe se u taj neki štos gdje mama tačno zna u nekom periodu, znači posle izvjesnog perioda, šta bebi treba. I to ono kažemo. I ja i dan danas to ne mogu sebi da objasnim, ali to prosto imamo u nama i to dođe vremenom i ne treba brinuti o tome. Mm-hmm. To će doći. I to doći. Ono što kažeš, opuštenija si, znači ne tako razmišljaš, je. Ne može da se nauči iz knjiga, ako se pročita 10 knjiga o bebama, ne može da se nauči iz knjiga, doći će samo, ali će doći sigurno. Mm-hmm. To bi volila, eto, kad bi mogla sebi to da sebi nekako da posavjetujem, to bih sebi rekla. Ja, super si krenula sada sama priču o tome, jer
Ajde nekako podeli sa nama kako je to izgledati. Ti kažeš, porodila si se, sve je bilo super u Dragiša Mišović i sve u redu. Interesuju me dva momenta kod tebe. Prvi je, porodila si se i čekaš bebu, babica treba da ti donese dete. Osjećanja, postupci. Ja sad moram da kažem, meni je otac inače radio u KBC Dragiša Miševića, sada je trenutno u penziji. Tako da, jel te, u tih nekoliko sati vi čekate bebu, ona prolazi kroz što treba da prođe. Ja sam njega zvala na svaki 10 minuta, gde je moje dete? Zašto onim? Još sam se ja porodila u 11 uveče. Znači, to je bilo u sred noći. Gde je moje dete? Zašto? Hoću da vidim svoju bebu. Tako da, nekako to iščekivanje i prosto u tih nekih par sati kad beba prosto ne može da bude sa vama, gde vama svašta prolazi kroz glavu, zašto mi ne dovode, jel nešto nije u redu. Izvini, ali ti u suštini, ti suštinski znaš da ne treba beba da dođe iz tog momenta. Tako je, tako i kažu. I meni su na kraju tata rekao koleginicu koja radi tu, baš na tom odeljenju, na kraju mi je slikala dete i došla i pokazala mi sliku bebe. Tu je, evo je, sve je okej. Tako da, postoji ta neka neizdrž, ali svakako da vam ljudi kažu vaša beba je u redu, dobit ćete sutra ujutru, sve je okej. Tako da, ali mislim da, kažem, u tih nekih prvih mjesec i po dana sa svim tim hormonima stvarno niko vas ne može da smiri. Niko, apsolutno. To su prosto neka osjećanja koja moraju da se prođu. Pa da, u stvari ta osjećanja nas posle grade. Pa jeste. Dobro, došli ste kući. E sad, znači, prošao je porođaj, prošla te euforija, sve u redu, srećna si. I došli ste kući, sad ti si jedva čekala da dođeš kući kada si bila u porodilištu? Kad sam bila u porodilištu, ja se sećam da sam plakala kad sam videla supruga na prozoru kako staje kolima, ne zato što je meni nešto bilo loše u bolnici ili bilo šta drugo, ali prosto taj moment da sad ćemo mi porodično da idemo kući i vodimo jednu malu bebu, to je zaista, opet kažem, hormoni, ja stvarno, inače, plačem jako retko. Nikad u životu nisam plakala onoliko koliko tih prvih mjesec dana. Ali hoću da kažem da nismo još ne došli u kući. Moment izlaska iz porodilišta. Kad ja stavljam onako, ono kar sedište, stavljamo pozadi, ja sedam sa bebom, taj strah koji sam ja osjetila... U sekundi. Na putu, moj suprug nije mogao da uđe u kružni tok, jer ga je bilo strah da krene. Odjednom je kružni tok problem. Pa jeste, zato što je to toliko odgovornost. Jedno malo biće, sad nema lekara, nema sestara, niko ko će da nam pomogne, šta ćemo da radimo. Mislim, naravno, odmah sljedeći dan dođe patronaža i polako vas uvodi u sve ono što treba da radite. Ali, opet, zašto cenim svoje roditelje još više? Jer to je non-stop, imamo taj osjećaj tolike brige i tolike odgovornosti da od toga nema više one bezbrižnosti kao ranije. Jer ja sad za sebe, tipa 25-6 godina, mogu da kažem da sam bila apsolutno bezbrižna. Kakva nesreća, kakvi bakrači, znači apsolutno bezbrižna. Sada vi dok vozite sami autom imate odgovornost da vaše dete treba, da vi morate da vodite računa da stignete kući. Tako da ta ogromna doza brige i odgovornosti, mislim, zaista ne može da se meri. Tako da ja u tom momentu samo sam zvala svoju mamu, mama, dolazi. Izvini, ali dolazi odmah, ja ne znam kako ću. Tako da ona, bukvalno žena, bila tu 2-3 sata dok se mi malo nismo tu uhodali. Sljedeći dan je došla patronaža i sve to ide mic po mic. I opet kažem, ja sam toliko sretna što imam takvog supruga, on je uzeo i moje prilike da to uradi, da uzme mjesec dana odmora, da tih prvih mjesec dana sve to prolazimo zajedno. I to je zaista jedno prelepo iskustvo. Gde smo sve to nekako, zajedno smo prolazili kroz sve te neke nove stvari. I onda on kad se vratio na posao, ja sam već bila u toj nekoj rutini i već mogu da kažem da sam je negdje tek posle mjesec dana i osjetila, još mi je čudo kad mi neko kaže da sam roditelj, ali i osjetila taj moment da sam majka, da sam zapravo dobra majka. Jer sve pre toga je onako pipanje u mraku. Sve kao pokušavam, a ni sama nisam sve, ne znam da li je to dobro što radim. I onda tek malo nakon tog perioda vi zapravo osjetite da je to to.
Ja sad si rekla, ušli taj moment dolaska kući i taj jako si dobru rečenicu izgovorila i mislim da 99% majki danas prolazi isto. Ta lavina emocija i to apsolutno shvatanje kada si postala majka, jako si dobru rečenicu rekla. Ja mislim da je to baš u tom automobilu kada stavljaš i pokušavaš da staviš ono sedište. Da, da. I tek tada, fljas, nisam u porodilištu, nema sestre, iste one za koju sam malo premislila, joj, samo više da, iako je žena potpuno okej, ali si da, želela da samo više se stopite vas troje i da to da, postane porodica. Ja ne znam, ti imaš dvoje dece, ali tako i sa drugim detetom ili... Malo je drugačije. Drugačije. Da. Jer ja verujem da sad mislim, kao zamišljam i sad, znala bih šta me čeka. Jer ovako, stvarno sa prvim detetom, kažem ti to kako su se vrata zatvorila. Znači, ja pobelala. Znači, ja sam automatski zvala moju mamu i rekao, izvini, molim te, samo dođi da se saberemo. A da. E sad, ali pazi ovo. I sad, to je ogromna briga. A u stvari su to tvoje emocije, tvoje suočavanje sa činjenicom da si ti postala majka i da si ti odgovorna, ti i tvoj muž, to je odgovorna za to biće. A sa druge strane, došli ste kući, ostavila si bebu, verovatno na krevet ili ono gnezdo, ono sad što da, sad svi. I šta beba radi? Joj, mi smo kao uredili jedan deo u našoj spavaćoj sobi, kao za nju krevetac, ono za preslačenje i kao komodica za stvari. I ja se sjećam, prvo što je moj suprug uradio kad je spustio, stavio šaku ovako. Da je to ne bude. Ne, nego da pošalje sliku koliko je mala. Aha. Jer je to stvarno, pritom ona je rođena sa 3,760, ovo što nije sitna beba, ali to je nekako, znači, bilo neshvatljivo. Tako da smo mi onako, spustimo je, pa smo je gledali, pa odeš kao nešto, pa se vratiš, odnašao, ne možda, kako da je ostaviš samu. Tako da, ne daj Bože, ustaće. Ma ne, da, ko da će, sad kad pomislim, sad kad mi dete kreće da tupka, onako skače, prohodava i tako to, kad pomislim čega sam se ja sve plašila, pa da joj ne padne jastuk, ona beba jedna ruke pomara, mislim. Pa da se slučaju ne okamo, da se ne uguši, ne može glavo da podigne. Tako da, opet se vraćamo na tu nenormalnu brigu. Tako da smo onako non stop bili oko nje, naravno odme prešlo tu dnevnu sobu gde smo mi, da mi možemo da motrimo na nju, da je gledamo. Tako da je tako nekako išlo. Moram nešto da ti kažem. To sve što si rekla, znači to je najključnije. Što mi mislimo da će beba nešto uraditi. A bebe čak i ne plaču u tom periodu. Jer ono otprilike vjerojatno... Hvala, Sofije. Ko što sam rekla na početku, da ću da jako dogovaram. Plakala je i tekako, znači tresli su se zidovi. Ja mislim u porodilištu nju tri sestre nisu mogle da smire, jer mislim imali su problem budila druge bebe. Tako da je stvarno ona, i mi smo prošli taj period sa tim grčevima koji je bio užasan. Znači stvarno nismo više znali šta da radimo i šta da joj damo da bi ona bila mirna. Jer to je, da ne pričam o tome koliko to emotivno utiče, gde vama beba jedno 70% vremena plače. To... Znači ti si dobila i svoj emotivni šok, a dodatno ti je i Sofijica pomogla. Ja sam plakala sa njom, mi smo grčeve proplakali zajedno, to je apsolutno to. I onda dođe, opet zašto volim da kažem, da stvarno ide na bolje, da samo majke koje prolaze kroz tako te teške trenutke, da samo strpljivo, mirno i to koliko god je teško prolazi. Jer njoj su sa 4,5 mjeseca izašli ti prvi zubi, znači dete, kada su ga zamenili. Odjedan put se smeška, odjedan put je sve lepo, odjedan put je mirna. Znači, potpuno se promenila. Tako da, i mislim, naravno, ono čuveno, kad vam dete tako plače, prvo što sam ja pomislila je da sam loša majka. Prvo što smo mi pomislili je da smo loši roditelji, jer ne možemo da umirimo naše novorođenče. Ali, mislim, to nema nikakve veze sa... Vi radite sve što možete. Tako da samo strpljivo, samo polako, to će proći. Neke bebe naravno ne osete grčeve, nekim majkama je katastrofa, ali sve ima svoje neke periode. Nekom su teži zubi, nekom grčevi, ali teških perioda će biti. Mislim, ono čuveno što stvarno uvek kažem, ti teški periodi nas uče neke nove lekcije i teraju nas da budemo bolji.
Tako da tako to treba posmatrati. I to je sve individualno, ono kad, što pitaš kada će biti bolje. Jeste sve individualno, da. Okvirno, stvarno je laganije sa decom od negde između 2,5 i 3 godine. Možeš da se dogovoriš, razumete, sve počelo je da razgovara, ali to su individualne stvari. Znači, da, da. Kod vas je to otprilike bilo negde u 3. mesecu kada si ti možda shvatila da je to sve u redu. Da, da. Mada je tad beba krenula, vjerojatno počela se okreće. Pa jes, pa dobro, to je sad već nosi. Sad smo došli, mislim, sjećam se da mi je problem bio okretanje, pa kako da, pa šta ćemo, mislim, sad ovako kad prohodava, ja mislim da stvarno, znači svaki njen pokušaj aktivnosti je na ivici samoubistva. Znači, gledala sam u neku stand-upu, kad ceo dan vam se svodi na nemoj to, poginut ćeš. Jeste. Tako da čekamo to hodanje, mada mislim da neće biti ništa lakše ni onda, ali ajde. Pa dobro, da će ti krenuti mala zabava, ali... Dobro, sad, ona će prohodavati u zimskom periodu, znaš, tako da... Ima to sve svoje prednosti, male. Da, da. Znaš, da je leto, morali biste svaki dan. A ovako... Vidjet ćemo, da. Pričat ću. Po kući će vidjeti. Čućemo se još. Da, da. Poslećiš neke istorije. Hoću obavezno. Reci mi, kako su se tebi menjali prioriteti? Ti si imala ono što smo na početku rekli, imala si svoje neke rutine i dnevne i generalno. Kako su ti se menjali prioriteti u ispunjenju tih nekih dnevnih obaveza kada si postala majka, odnosno one stvari koje si sama za sebe, koje si mogla sama sebi da priušteš i znači kako se to promenilo, da se to promenilo u danu kada si došla kući iz tog porodilišta? Pa mislim i trudnoća nas na neki način priprema za sve to, ali sad to je mislim, opet jako delikatna tema jer u prvih par mjeseci naravno majka je bebi najbitnija i tu nekako gubimo našu ličnost. Mislim sad moram tako grubo da se izrazim, ali više nemate vaše potrebe nego imate samo bebine potrebe. I to je tih prvih par mjeseci po mom mišljenju u redu, jer i dojite na 3 sata, mislim žene koje doje na 3 sata i prosto važan je taj bliski kontakt sa bebom, ali mislim da je od suštinske važnosti da kasnije majka nauči da povrati sebe, aha, da povrati svoju ličnost, jer mislim ima ono čuveno, ako je mama dobro, sve je dobro. Yes. Tako da je jako bitno da, naravno sad postoje majke koje su domaćice, koje prosto vole da budu u kući, da kuvaju, da paze svoju decu i to je sasvim u redu. Opet postoje neke druge majke koje bi htjele da se što pre vrate na posao jer vole to što rade, a opet i da brinu o svom detetu pa treba naći balans između svega toga. Ali je jako bitno pronaći sebe. Koje god od te 2, 3 opcije, 5, 6, koliko god da ih ima, jako je bitno nekako pronaći sebe i da prosto vi budete nevezano sa bebom, zadovoljni sobom i zadovoljni svojim životom. Šta god to bilo. I u stvari da uvežete, da uskladite sve te tako je. Tih više... Tako je, naravno, mislim da se to uskladi sa detetom, to je nekako ideologično. ali prosto treba zadržati svoju ličnost, jer stvarno mislim da majka će tada jedino biti srećna. Nije ni sve u tome da se apsolutno podredi svoje bebi, da potpuno zapostavi sebe. Mislim da na duge staze to ništa ne donosi. Treba naći taj balans. Pogotovo opet kad dobijemo iz bebe, dobijemo todlara pa dobijemo dete, onda treba nekako to balansirati. Sad to je neko moje mišljenje. Ja, iz nekog, ali ti si sad lično... već, reci mi ti sad, ono što si malo pre isto pomenula, ti kažeš posle mjesec, dva, tri sam postala sigurnija. Da. I postala sam svesnija da radim to što radim, da radim dobro, a ti sad sa detetom od nekih 11 mjeseci možemo kažemo da si jedna iskusna majka. Je pa sad ne, možemo da te sigurna. Pitamo nešto. Nisam sigurna tu činjenicu, ali sad je stvar stvarno lakše. Yes. Prvo, u početku, naravno, bake i deke, opet kažem, stvarno super heroji, hoće da pričuvaju dete. Ali samo ako je mama tu, aha, jer je dete previše malo. A sad
kako je mali zvrk, ide svuda, skače, juri, puzi kao metak, mislim, ne može čovjek da je stigne. Sve je mnogo lakše i onda i možete da ostavite dete kod, kao recimo u slučaju sad, danas u toku ovog podcasta, sa bakom i da odete da završite nešto i mislim, nekako čovjek je slobodniji. Pa dobro, i bake i deke su tu dobile novu ulogu. Iskreno, ja je vodim svuda sa sobom. Mislim da je i to opet važno, da dete navikne da, naravno da ima neke svoje rutine i da su rutine važne, po mom mišljenju, pre svega za roditelje. Jeste. Ali treba i voditi dete, mislim. Ja gledam, vodila sam i neku šarkašku utakmicu do duše, samo jednu četvrtinu. Ma ne znam da li imala 4 mjeseca, 5. Svaka čast. Jesam. Ma mislim, da vidimo kako će da reaguje. Nije ono, malo se istimala na sirenu jednom, dva put i nastavila da gleda. Njoj je bilo fascinantno, to ljudi nešto navijaju, nešto se dešava. Tako da, jako je lepo prolaziti sva ta njena prva iskustva, prvi put na utakmici, ne znam, prvi put na moru, što je u vodu, dete obožava. Mi smo bili oduševljeni, stvarno ne možemo da izvučemo iz vode. No, ona bukvalno pokušava da pliva. Mislim, naravno, opet beba se najprirodnije i osjeća u vodi. Ali, prosto, jako je dragoceno prolaziti sa njom ta neka prva iskustva. I naravno, kao svaka majka, ono čuveno, samo slikam. Nikad više slika u životu. Mislila sam da sam najviše slikala Ariju, međutim sad nikad više slika u telefonu, onako sve da se zabeleži. E pa da, to sam pitala i prethodnu gošću. Ja ne znam šta ćemo imati s tolikom količinom fotografija. Sad, imaš ti neku tvoju statistiku, ne samo fotografije, nego i videe? Imaš neku svoju statistiku u telefonu, otprilike, znaš? Nemam, ali odmah da kažem, 95% je ona. Beba spava, beba jede, beba sela, beba puzi, beba, znači 95% stvarno je ona, jer nekako, opet kažem, to su dragoceni momenti i ja se sve nekako trudim, od kad se ona rodila, radim slike, mislim, da ih imamo fizički, jer stvarno mislim da su to neki prelepi trenuci koji zaista jako brzo prođu. Ja sad kad gledam, nju pre 2 mjeseca mi nisto dete. Ne, da. Još jednako ćelava i sve mi nije isto, kako šta se ovo desilo. Tako da stvarno, kako smo naravno svaki dan sa detetom, ni ne vidimo kako vreme leti. Mm-hmm. To čovjek kad dobije dete tek može da vidi koliko vreme, kojom brzinom to ide. A znači ti uspevaš da izradiš fotografije, imaš neki plan? Pa da, imam obično folder i mislim treba mi za radosnicu koju radim, pa tu isto lepim. Naravno i album smo uzeli pa tako. Pa na tako, ajde kažem da na 3-4 mjeseca, 3 mjeseca recimo, beba 3 mjeseca radimo fotografije, beba 6 mjeseci radimo fotografije. Pa ja sam to stvarno nekako zacrtala jer moja mama je bila ta koja je sve sređivala, koja je sve čuvala, lepila, mi imamo moje slike kad sam počela da treniram cijelu svoju dalje karijeru, to sve ima isešči iz novina sa pionirskog prvenstva, ne znam, 2008. godine, sve to, koliko sam poena dala, pa onako, znate, kako stariji, mislim, moja mama je tu, ono, uzme ovako marker pa je to highlightovano, da se vidi koliko je poena ćerka dala. Tako da, ja sad kad listam to, meni je to prelepo. Moja radosnica, stvarno malo su radosnice bile drugačije ranije, nije bilo toliko za slike koliko za pisanje. Yes. Na to kad se uzmem da se čita. Pa mi kaže, ne znam, u tom i tom mjesecu obožava narodnjake. da, mome sve zapisivala. I onda je sad, eto, meni sa 29 godina kad to prelistam, nekako mi je prelepo. I onda bih voljela da Sofija, kad bude napunila 20 i nešto godina, kad to pročita, da si, mislim da i ona ima uspomenu na to kako je sve to prolazilo. Da. Za sad najbolje reaguje na tamburaše. Nevjerovatno, pošto smo opet vodili na neku svadbu, pa su bili tamburaši, znači đuska ubija. Ludilo. Pa ne znam, jesi prolazila možda u tokom trudnoće često? Pa mislim, nisam, tamburaše stvarno ne, to ne znam na koga. Šalim se, naravno. Ali stvarno voli muziku, znači ja mislim da većina beba. Pa dobro, voli da se provodi. A tamburaše kad je čula, na toj svadbi, ja to nikad neću zaboraviti. A reci mi, pomenula si radosnicu. U tvojoj knjizi imaš i napisano to. U tvojoj radosnici piše: našoj jedinoj, najdražoj devojčici,
sa željom da uvek bude svoja i razmišlja svojom glavom, u amanet ostavljamo želju da nikada ne bude obična i da uvek bude svoja. Šta piše u Sofijinoj radosnici? Joj, ja moram da kažem da mislim da to što je moja majka napisala, pošto opet kažem, ona je i vrlo rečita i vrlo analitično sve to pažljivo radila, nema lepše želje za svoje dete, nema lepše poruke nekoj budućoj Nataši u tom trenutku, mislim, koja je tako mala. Tako da ja nisam tako rečita, ali je poruka vrlo slična, samo što sam si ja sam iskoristila stih iz jedne pesme. Neka tvoja glava bude samo tvoja briga, ne daj da je govore, neka sama otkrije. Tako da je poenta vrlo, vrlo slična, ali mislim da nema ništa lepše od toga. Da se to, da ja kad nju zamislim kao neku samostalnu ličnost, da to bude to. Što je suština, da. Da bude prosto svoj čovjek. Pa to je cilj svakog roditelja, jel tako, da od svog deteta napravi svog čoveka. Kako bi mogla da opišeš, recimo, u par rečenica svoje dete sada? Mog Darth Vadera. Eto. Prvo ću da kažem da, ne znam da smo to pomenuli, da smo snimali ili smo pre toga pominjali. Pričali smo pre snimanja. pričali smo. Aha. Moje dete se rodilo, znači, nju su podigli, a ona je bila ovako. Znači, pritom uvek, naravno, moju mamu kad pitate za njenu decu, sve je prelepo. Aha. Kako sam ja bila kad sam se rodila? Prelepa. Ja sam tebe vidjela, ja sam se zaljubila odmah. Znači, mislim, i ona se isto porodila prirodnim putem. Ja ne znam kako je carskim rezom, ali prirodnim putem moje dete je bilo ljubičasto. Ja sam mislila da je avatar, da sam ušla u film. I još se rodila ovako. Mislim, ja sam bila šokirana. Naravno, sve do momenta dok vam onaj zlatni, čuveni zlatni sat gdje se beba ne spusti na grudi, ono prvi put kad se beba doji, to je stvarno, mislim, ni to nije prelepo jer dojenje boli u početku, ali je neki božanski osjećaj, stvarno ne može da se objasni. Tako da, Sofija je u početku bila veliki mrgut, sad je nije baš tako. Najjači osmih joj je naravno izvučarija, ali pokazuje jak karakter, stvarno, mislim, sad opet većina roditelja to govori opet za svoju decu, ali dešava se, mislim, imamo te momente kad naravno uzme da se igra sa nečim, što naravno nisu njene igračke, jer dete to je sve drugo interesantnije, budu neki, ne znam, daljinski kablovi i nešto što ne bi trebalo. Da, čuveni daljinski, da. I sad ja sam kao dobra mama, pokušavam da uzmem neku drugu igračku i da kažem vidi što je ovo dobro, ajde da počnemo malo da se igramo s ovim. Nema šanse. Znači, šta god daje, to nije to što ona hoće i to, znači, ne može da prođe, ne može da se zavara, prosto vam dete ne dozvoljava da je zavarate, to je i moja majka prokomentarisala, gde ono kad je nešto no, kad se nešto uzme, kreće drama. I dam je nešto drugo, bilo šta. Ma nema šanse, ona je htjela baš to i tu je kraj priče. Tako da pokazuje ja karakter i deluje mi da će biti nekog avanturističkog duha, ako mogu tako da se izrazim, jer je, mislim, opet većina deca tako, ali sve je zanima. I to je neverovatno. Kako je stavite u novi prostor, ona ne krene odmah, prvo skenira. Jutro sam je vodila na posao kod svojih kolega, da nisam ih dugo videla pa da ih posetim. Znači, mi smo ušli i sad tu dosta ljudi. Znači, prvo je iskenirala svaku osobu pojedinačno, nema šanse da je neko uzme. Dok ona ne zadobije poverenje da ta osoba može da je uzme. Mm-hmm. I onda dođe kolega, malo se poigra sa njom, pokaže i vidi ova igračka, uzme, sve je okej. Okay. Ali ako neko dođe i samo je zgrabi, nema šanse. Nema neka, ali to opet kažem. Ima taj vrisak, ja ga, znači, čujem u ušima. To je takva frekvencija. Ja sam čula, znači, imam drugo, ima bebu koja plače i to je to. Znači, ova moja. Tako da, da, ima više reči. Darth Vader, Kabadahija. ali da, takva je nekako avanturističkog duha i ja mnogo volim što je takva. Opet, naravno, svaki roditelj svoje dete, ali vrlo je, svaki dan je vrlo zanimljiv sa njom. I mislim da će biti iskreno u budućnosti, pa kasnije ne mogu da zamislim kad postane tinejdžer, mislim da će biti pa kao.
mislim da će biti, ako bude zadržala sve ovo što radi sada, dobro, mislim da ćemo se svađati. Aha. Ali, što moja majka kaže, ja živim za moment da ti ona zalupi vratima kao što si ti meni zalupila jednom prilikom. Tako da, sve se vraća, sve se plaća. Sve ono što sam ja radila svojim roditeljima, pošto sam ja tako nekog jako teškog karaktera, ili tako da kažem, volim da bude po mom, sve ono što sam ja, i to je opet mamina kletva, sve ono što si ti nama radila, tebi će Sofija da radi i mislim da to će biti tako, apsolutno. A da, ali sve ovo što si ti rekla, ok, ali meni se čini da ti imaš jako lep odnos i jako dobro funkcionišete ti i tvoja porodica, tvoj otac, majka i brat. Tako da sve su to neke normalne stvari porodične, to lupanje vratima. Ma naravno, to, naravno. Ali mislim da odlično funkcionišete generalno. Tako da ako Sofija bude ovako kako ti sa tvojim roditeljima, ja ne vidim tu problem. Pa vidjet ćemo, ali stvarno, mislim, to su neke stvari, mislim, koja porodica nije to prošla. I ono što je najbitnije, sve je to sa dobrim namerama, jel tako? I sve se to prosto opet nije lako biti roditelj. Mislim da nema ništa jednostavno u ovoj činjenici, u nazivu, u ulozi roditelja zapravo. Tako da sve treba nekako izbalansirati. Naravno, opet odzvanja moja majka, malo dete, mala briga, veliko dete, velika briga i ovako prstom vidjet ćeš. Tako da, eto. Ok, sad si pomenula i svoju majku, pa ajde, jel možeš ti, kao što si svoje dete, u par reči ili rečenica, kako god sebe da opišeš? Nema šans. Ili je to Sofija? Pa vidi, da, to je i moj suprug kaže. Ona je fizički kad se rodila bila ista tata, to je ono sa čuveno, vi nosite bebu 9 mjeseci, rađate, mučite se i ona izađe, ista otac. Ali karakterno je apsolutno na mene, za sada. Sad naravno to su sve stvari koje se menjaju, tako da i to svi naši drugovi i drugarice, mislim, prijatelji porodice i komentarišu da je ovako karakterno ista ja. Sad koliko je to dobro ili koliko je to kazna, vidjet ćemo. Tako da, ne znam, non stop mi u glavi, kad bude postala ono, kad bude već, jel te, dete, kako ćemo balansirati. Aha. Da, tako da vidjet ćemo. Da, bukvalno sudar dva sveta pa ćemo vidjeti. Aha, ali identično, znaš. Da. Pa dobro, valjda će to doneti i neko razumevanje. Nadam se. Polako, radit ćeš ti na tom. Reci mi, pomenula si tokom razgovora ono period kada si izlazila iz porodilišta, pa kao, ok, doći će babica u krajnjem slučaju sutradan. Naravno, tu imamo na neki način i savjet stručnjaka taj prvi dan kada se suočimo sa tom neverovatnom stvari da smo postali roditelj, činjenicom. Ali u suštini mi smo imali savjeta stručnjaka, pogotovo ja bih rekla ove posljednje generacije oko korone. Sad delimo na svet pre korone i posle korone, ali definitivno se tokom korone pojačao online svet. I ja sam bila trudna, početak moje trudnoće nije bila korona i već nakon 2-3 mjeseca je došla. I ja sam nekako u tom periodu primetila da se pojavilo dosta online škola. Znači, nekako je to ipak lakše. I pre toga su postojale školice roditeljstva, ali ovo je bilo sad još lakše. Ok, prijaviš se, slušaš. Pa, mislim, nije samo za roditeljstvo. Mislim da onako kako je korona prošla, većina stvari je prešla na online varijantu. Tako je. Tako da je i na čuveni rad od kuće. Da, sa detetom. Da. To je isto sjajno. Pomenut ćemo sad i to kada završimo sa ovim. Možemo. I znači, mi imamo neki tim stručnjaka koji se u određenom periodu pojavljuju, znači tu negde pred porođaj, pa i posle porođaja. Koliko si ti stvarno slušala, završila si neku školicu roditeljstva, pretpostavljam, išla si na neku? Jesam, ne mogu da se setim kako se zvala, ali mi smo, da, prošli smo i zajedno sa Vukom, mi smo zajedno. I mislim,
kad čekate prvu bebu, jel te, dobro je čuti te neke stvari. Aha. Ja kažem opet, ništa ne može iskustveno da vas pripremi, ali prosto da znate i posle kad patronažna sestra prvi dan dođe, otprilike vam vrlo slične stvari i on objašnjava. E sad, pošto nama je bilo, došao je vikend, pa su se malo menjale patronažne sestre, pa imate jednu koja vam kaže, ove kapi, one su 100% dobre, ove su najbolje, te nikako. Onda dođe sljedeća, u nedelju dežurna, te kapi, ma ne, uzmite ove, ove su mnogo bolje. Tako da, znači, mi smo bili u jednom momentu sluđeni. Naravno, uvijek imate moju majku, mislim, bake sve, dete ti je gladno. To je prva rečenica koju čujete, to je, dete plače, dete ti je gladno. Tako da, da, ima različitih mišljenja, ima i dobrih i loših savjeta, ali opet, kao i u svemu u životu, treba balansirati. Mm-hmm. Tako da neke stvari čujemo, memorišemo, sami procenimo da li da probamo, da li mislimo da je to tako. I opet, treba nekako posmatrati i slušati bebu. Mm-hmm. Mislim, kod nekih stvari, mislim i beba, opet još više kad je malo veća, mislim, ali tačno možete, meni se beba, eto, primjera radi, mada malo skačem s teme na temu, mi se budila tipa nedelju dana i mi nismo znali šta se dešava, probudi se, ustane, on naučilo je da se popne i plače. I ja upalim svetlo i noć posle toga, mislim, beba spava celu noć i ja nekako sam posmatrala i palo mi je na pamet da može da bude zato što se budi u mraku, da prosto onda uplaši se i da nas traži. Tako da treba posmatrati bebu i naravno treba slušati savete, pogotovo mislim, ja sam ne pričam kad su neke medicinske stvari, mislim, mm-hmm. za medicinske stvari i slušati lekare. To je apsolutno, mislim, lekari stvarno znaju najbolje. Yeah. Tako da kad su medicinske stvari u pitanju, tu nema govora. Ali ovako, za ove sitne, da li beba da legne u 7 ili da legne u 9, da li, ne znam, hraniti tad i tad, tako i tako s ovim ili onim jastukom, to je nešto što je individualno i što treba mama i beba kad se povežu, treba zajedno da vide šta i na koji način. Znači, da. Ovo kad sam stvarno za medicinske stvari, tu nema šale. Ali dobro, i ovo što si rekla da taj neki period kada, pogotovo te školice, ne čujemo mi to mnogo, ali znači u tom periodu da ti daju jednu vrstu sigurnosti. Nekako je meni to tako ostalo. Znači, ja nikad... Tad sam bila sigurna, ok, ja sam ovo prošla, ja ovo sada znam. I to je to. Znači, verujte, neko ko vas ulije vam neku dozu sigurnosti da, za to što da. Dolazi. Jer ja i onda se porodite i samo ako fljas, da, nema dobro, ništa. To je već drugi problem, ali mislim, za mi na školici roditeljstva i sad kako vam daje onu plastičnu bebu i sad kako je držite za kupanje. I sad je ona devojka stvarno 15 puta je rekla za rame i preko ruke i tako. Šta misliš, kako sam ja uhodila dijete? Pa za glavu. Za vrat! Ali plastično. A zato što mnogo je čudno na plastičnom ono, kako ja sam to šta. Ali opet kažem, zbunjena u početku i onda dođe vaša beba i vama sestra pokaže na vašoj bebi i vi nema šanse za vrat da je uhvatite, mislim. Tako da treba proći naravno neke stvari, ali ne treba se previše opterećivati. Mm-hmm. Jer te neke stvari... I to stvari, stvarno postaju rutinske stvari. Jeste, kako i dolaze vremena. Da. Opet kažem, ne može plastična ruka da bude merodavna bebi. Mislim, tu se nauče neke tehnike, ne znam kako se povije i tako dalje, ali samo strpljivo, polako i to ne su neke stvari koje dolaze sa iskustvom. Naravno, postoje patronažne sestre koje dolaze i sve to ponovo objašnjavaju na vašoj bebi. I, mislim, mene su te posete najviše umirivale, iskreno. Pogotovo ono čuvano, samo da otpadne pupak. To je... Pa jeste, stvarno. I onda vi gledate, jo, ovo visi, šta da radim? I onda dođe... A kad otpadne, a ja, otpao je. I trebao sad, nije trebalo još da se drži. Da. Zašto je otpao sad? Da. I onda stvarno znači patronaža u tom nekom periodu. Da vam kaže, sve je okej, niste nakvasili gaz. Mislim, tako, znači. Znači, Luvi unese neki mir. Iako se pogreši to sa kvašenjem gaze, pupka, nije ništa strašno. Da, ništa strašno, to se zameni, mislim, i prođe. Ali ulije tu neku sigurnost u tim nekim početnim danima i onda posle sve se uči, samo ide. Mm-hmm. Nije potrebno njegovo razmišljanje uopšte.
To ću ti pričati posle ovaj. Ali ne mogu sad sama sebi, jel, ajde. Ali kako smo sa drugim detetom, to se radi. To svi kaže, jer očuvano, treće se čuva samo. Pa da, ali stvarno je... Prođeš neko, ovo o čemu ti sad ti imaš iskustvo, sad ćeš samo sa tim iskustvom, ako budeš imala drugo dete, a nadam se da hoćeš, bit ćeš sigurnija, ali neke stvari ćeš, i dalje će se neke stvari dešavati, deca nisu ista, ali ćeš biti sigurnija, nećeš razmišljati o tome. I ne ideš u nepoznato. To je strah od nepoznatog. Tako da. I to nije u stvari taj strah od roditeljstva, nego baš to. To je strah od nepoznatog. Jeste. Da li, kroz razgovor si više puta i pomenula, ali da li tvoj muž, tvoj Vuk, je neko ko podjednako učestvuje, odnosno delite porodične aktivnosti vezane sad za novonastale okolnosti, odnosno za dolazak novog člana u porodici i kako to funkcioniš? Pa, mislim, stvarno, mi smo od samog početka sve stvari, opet kažem, dogovora. I jako je bitno da se taj dogovor napravi da i jednoj i drugoj strani, i tako da kažem, ali da su oba partnera zadovoljna. Mm-hmm. I da, ok, naravno, ne mogu da budu baš nešto presrećni jer je to sve jako teško, ali da nekako dele taj teret. I opet kažem, u tom periodu se zapravo nauči šta znači reč partnerstvo. Tako da mi smo se nekako tu podelili, prvo da kažem, mislim da sam i napomenula da je on prvih mjesec dana uz ovogodišnji odmor da bi bili zajedno i meni je to bilo neprocenjivo. Prvo zbog sigurnosti, zbog toga da te neke stvari radimo zajedno, tako da je meni ta podrška izuzetno značila. A kasnije kada je počeo da radim, nekako smo se isplanirali da naravno ja sam sa bebom dok on ne dođe sa posla, onda on je preuzme, ručamo, on je bio taj i koji je, ja sam je možda kupala možda 10 puta. Jer je on taj koji je preuzeo kupanje, uspavljivanje, one masaže koje su išle ranije i sve to nekako preuzeo na sebe. I meni je to davalo onako malo vremena, jel te, da imam da opet se istuširam, da uradim neke stvari za koje ranije nisam morala da pitam za dozvolu. Ali da, nekako da dođem k sebi, ajde tako da kažem i da provedem to malo vremena sama sa sobom. Da prosto malo uživam i u samoći, jer je stvarno sa bebom je sve jako, jako dinamično. Mm-hmm. Pritom nama beba stvarno jako loše spavala u toku dana. To je bilo možda 20 minuta. 2 puta 20 minuta, to je bilo to. Noću je spavala jako dobro, ali preko dana ništa. I onda bukvalno nemate vremena da jedete, nemate vremena da se istuširate, te neke najosnovnije stvari. Tako da mi je značio taj moment da on preuzima jel te bebu, tako da stvarno zajedno sve radimo. Uh-huh. I dogovaramo se. Uh-huh. Ne znam, vikendom jedno veče ja imam za sebe da se naspavam kako treba. On je taj koji uzme bebu, uzme psa i izađe napolje, pogotovo sad mislim kad je leto bilo. I ja ostanem u krevetu i malo da nadoknadim malo sna. Da se vratim. Malo sna, naravno, u toku radne nedelje ja ustajem sa bebom. I samo je bitan taj neki balans i da partneri pomažu jedni drugima, mm-hmm. da se dopunjuju. Mm-hmm. Koja bi tu bila sada tvoja poruka za mame i poruka za tate? Ajde, pre nego što to kažeš, jeste pričali i o, pričamo, pošto ti si moj gost, pričamo o emocijama majke, ali i otac ima emocije i njemu se dešava nešto tih dana i tog dana i taj moment kada si rekla, kada si ušla u auto i ocu se nešto dešavalo. Da. Apsolutno, mislim, kažem, on je, mislim, čovjek vozi i nije siguran kad da uđe u kružni tok, mislim, zato što je sad, kažem, to duplo odgovornost. Isto, mislim, to što sam osjećala ja tu odgovornost, tu brigu, sve isto osjeća i on. Ja se sjećam prvi put kad je onako uzeo ruke, naravno opet majka pa imam sliku, mislim, on se rasplakao, to je neviđeno emotivan trenutak, tako da, naravno, majke imaju te emocije koje su i podstaknute porođajem i bebom i svim što ide, ali i očevima nije lako. Osjećaju i oni tu brigu i tu odgovornost i sve to ide, sve to što ide pod nazivom roditelji. Aha. Jer mi se rađamo kao majke, ali i oni postaju očevi. A i onaj strah od nepoznatog što smo pričali, mislim da je njima tu dosta nepoznatog u samom početku. Jeste. Jer
mi nosimo dete, a njim očima to nije najpoznatije. Jeste, pa mislim, zato, između ostalog, zato smo išli na te školice zajedno, aha, da bi se zajedno i pripremali za to. Da, tako da, i on se stvarno super snašao. Njemu to ide kao od šale. Pozdrav za Vuka, svaka čast. Ne, stvarno, svaka mu čast, ja kažem. Tako da, mislim, stvarno mogu da kažem da sad u ovom periodu uživamo sa bebom. Aha. Ima poteškoća, naravno, nekad se ne spava, nekad je ovo, nekad je ono, ali je stvarno, sada je trenutno i uživanje gledati je kako raste. Da. Da. Tako da sad ono, došli smo u situaciju da svi za stolom jedemo zajedno. Primaknemo onu hranilicu njenu i nedeljni ručak je se vratio. Na velika vrata. Na velika vrata, što u onim početnim mjesecima je bilo apsolutno nemoguće. Da. Mi smo mogli da spojimo kraj s krajem. Čuj, nedeljni ručak, nije bilo ni ručka. Ručka. A kako nedeljnog. Koja je tvoja poruka za mame, poruka za tate? Joj, pa to je jako nezahvalno pitanje. Ali mislim da, stvarno ponovit ću, da su majke superheroji i da mogu apsolutno sve. Mm-hmm. I da samo treba se smiriti i imati strpljenja i prosto ići korak po korak. Da nema preterane brige i preteranog razmišljanja. Znate, ono čuveno, kad će moje dete da prohoda? Svako, hvala Bogu, svako zdravo dete je prohodalo, znači prohodaće, samo kad njemu bude vreme. Tako da samo polako i bez brige, i mislim da stvarno majka sve može da ponese na svojim leđima. To su nadljudski, mislim, gledam pre svega po svojoj majci, ja sebe još imam malo bebu, pa nije još ta uloga, da kažem, kompletna. Ali da, sve mogu i samo to treba da znaju. Tako da je to, i da kažem da je to neka poruka. A što se očeva tiče, očevi treba da budu svesni da je roditeljstvo timska igra. Mm-hmm. I da sve treba da radimo, da partneri rade zajedno. Mm-hmm. Tako da nekako treba da, ono što sam i malo pre rekla, da dopunjuju jedni druge i da prosto zajedničkim snagama izgrade porodicu gde će to dete rasti zdravo i na pravi način. Mislim da je to osnovni cilj roditeljstva, a to je da stvorimo, i to je najbitnije, ove pelene i previjanja i sve to će proći, ali je jako bitno da stvorimo okruženje gde će dete moći da se razvija zdravo i na pravilan način. I naravno sa puno ljubavi. I jedna od meni najinteresantnijih poruka, poruka za kraj, a to su dve poruke ti sama sebi koje možeš da uputiš. Jedna je, šta bi ti rekla Nataši koja je trudna i čeka porođaj? I šta bi ti rekla Nataši... Ne spavaj se! A šta bi ti rekla Nataši, onoj u kojoj si malo pre pričala, koja ulazi u svoj auto i zajedno sa svojim mužem kreće kući sa njihovim zajedničkim detetom i odjednom je onako prosuta lavina emocija i preplavljuje taj osjećaj, u stvari, straha. Znači, ulazak Alise u zemlju čuda. Pa mislim da bi na obe poruke mislim da bi bile iste. A to je samo strpljivo. I nemoj da brineš toliko. Mislim, opet, koja majka ne brine? Mislim, to je nešto što ide zajedno sa tom ulogom. Ali prosto nekako da više uživam u trenucima, jer jako brzo, sa bebom jako brzo prolaze. I generalno u životu jako brzo prolaze. Ali sa detetom to je bukvalno jedan treptaj. Tako da poručila bih i trudnoj Nataši i Nataši koja tek izlazi sa bebom, da manje brine koliko god je to moguće i da prosto stvarno uživa i ceni sve te slatke trenutke. Jer ja sad kad vratim film, ne znam, prvi okret, prvo propuzavanje, prvi put kad se podigla na noge.
to je sve toliko dragoceno da mi je prosto žao što nisam manje brinula, e, kad će da se desi, a što ne ide ovako, a što puzi, pošto je moje dete propuzalo unazad, a što puzi unazad, znači da malo manje brinem, a da više prosto uživam u svemu tome što se dešava oko mene, jer je čudesno. Posmatrati jednu ovolišnu bebu kako raste, kako se razvija, je mislim, to je život i čudesan je i samo treba da uživamo u tome. I još je tvoja. I još je moja, pa to nema cenu. I ti si sada u periodu kada uživaš. Jesam, zaista, zaista jesam. Dešava se, kao što sam rekla, da imamo par neprospavanih noći, ali ne, to je sad čista igra sa detetom. Jer je ona sad već dovoljno velika da ima tu neku interakciju, naučila da baca lopticu, pa se dodajemo, pa mislim, to je prosto uživanje. Voli da se šeta, pa idemo napolje i fascinantan je taj način na koji beba posmatra svet oko sebe. Mm-hmm. Njoj je sve čudesno. Da. Ne znam, vidi neku svetiljku i ona je, wow, i sve mu se oduševljava i to je prelepo. Aha. Mislim sva deca posjeduju to i malo više treba da se ugledamo na njih. Treba da tražimo i sreću i ljubav i sve one najlepše emocije, treba da ih tražimo u sitnim stvarima. Jer je to ono što čini život zapravo lepim. Nisu to neki krupni snovi, neki veliki ciljevi koje smo zacrtali, to je u sitnim stvarima. Nedeljan ručak, kafica sa suprugom na terasi, šetnja sa bebom. To je sve mali sitni trenuci koji ovako na prvu loptu nam deluju ne toliko važni, a najvažniji su. Nataša, hvala ti puno. Hvala vam. Meni je bilo stvarno zadovoljstvo i stvarno sam uživala u ovom razgovoru. Mi te sada ostavljamo da se vratiš tvojoj bebici. Bako, stižem! Da, sve u redu. Stvarno hvala ti puno i stvarno nam znači što si uspjela u ovom periodu kada još uvek je tebi potreban tvoj mir sa tvojim detetom, što si u ovom periodu uspjela da obezbediš za nas tih sat i po dva i da podeliš sa nama tvoju ličnu priču. Meni je stvarno veliko zadovoljstvo i jako je lepo pričati na na temu roditeljstva, jel te? I mislim da pogotovo nekim budućim majkama će i značiti da čuju različite priče. Mm-hmm. Tako da treba čuti ta neka druga iskustva i naravno bez straha. Mm-hmm. Svaka priča je individualna. Danas smo izvukli onu osnovnu rečenicu, znači bez straha. Apsolutno. Jeste. Hvala i vama svima koji ste gledali ovo i koji ćete gledati. Biće mi jako drago da sve vaše reakcije i utiske o ovoj epizodi podelite sa nama, kako porukama, tako i komentarima. Također pozivam vas, moram da vas pozovem, da nas i dalje pratite na Instagram stranici, na YouTube kanalu, jer od vašeg praćenja, kako na Instagramu, tako i na YouTubeu, zavisi i naš opstanak, a samim tim i kvalitet i količina što različitijih priča na ovu temu sa kojom se svi suočavamo, a nekako nam je do sada bila nepoznata. Nepoznata u smislu tih ličnih iskustava. Tako da pozivamo vas da nas i dalje pratite. Velika zahvalnost još jednom, to sam rekla i na početku, i hvala brendovima koji su prepoznali eto na samom početku pa u samoj drugoj epizodi našeg podcasta. Tako da velika zahvalnost Kiku, velika zahvalnost brendu PIK i Mama & Baby koji su eto od današnje epizode sa nama i koji nam, da tako kažem, ulivaju jednu vrstu sigurnosti i poverenja da ovaj sadržaj, da ovakva forma i pre svega ovakav sadržaj jesu nešto dobro i da mi jesmo na pravom putu. Do tada uživajte, pratite nas, reagujte i mi se vidimo u sljedećoj epizodi.